sam od ostataka materijala moje jedna je lepa kadina. Angelina, ti čak imaš i kristalnu podvesicu. Da. Da li će neko skinuti na bini? Neće. Jedino ako ne pukne sama od džuskanja i od ove pevanja. Znači, postoji mogućnost da... Da pukne, da. Pa moguće. Sve je moguće. Je li donji veš tako od tih lanaca cirkona? Ne. Uplašili smo se da neće biti snimanja Angeline. Da neće biti snimanja? Pa da, nećemo baći budnu izjavu od tebe. Nekako si brzo prošla, imali smo utisak, ne, ništa od izjava. Morala sam da se prvo dodam do tamo, pa da ostavim svoje stvari i sve, igrače da smestim, pa da sve radim kod vas. Koliko skale festival može da pomogne mladim, pa da kažem umetnicima koji žele da se promoviš? Dosta može da pomogne i ovo je zaista onako velika prilika za mlade umetnike i velika stvar. I svako ko se bavi ovim poslom najviše voli, želi i teži da nastupa na ovakvim binama i u ovakvoj organizaciji, tako da želja nam se ispunila večeras i uživat ćemo sigurno sa svima. Da li misliš da će numera sa festivala zaživeti kao origami među publikom? Vrlo moguće, što da ne. Da, vrlo moguće. Jako je pamtljiva, catchy, mislim da je super priča u kojoj su se svi sigurno bar jednom našli. Ti imaš nekako taj, što bi se reklo, gen da uhvatiš dobar hit. Kako? Pa, ne znam, valjda. Ja što vod... sam talentovana. ne znam, zaista. To je neka magijica koja se dešava kada radiš onako iz srca i posjećaj. Večeras ćeš osim svojih pesma pevati i tuđe pesme. Tako je. Jedna od njih je Cecina pesma. Da, u nekom onako rearanžmanu. Neki zanimljiv remix. Hoćeš nam otkriš koja je pesma u pitanju? Oć, 39 sa Psy. Opa! Pa dopada mi se. Volim sve njene pesme, ali ta mi je baš posebno zabavna. I bit će još jedan delić njene pesme u jednom remixu, ali to će ostaviti da čujem. Da, Sanja Stanić rekla da reč u ovoj pevačice ima komplekse. Pa kako ti to nešto? Pa ne znam, stvarno, sad to je baš onako lična stvar kojih ima, kojih nema. Ne znam, ja ih lično mislim da ih nema. Kada si posljednji put bila 39 sa dva vrela? Kad sam posljednji put bila? U Novom Sadu na koncertu sa Sarom Jo. Bilo je toliko toplo ispod ove rasvete da sam se onako topila. Uklavno, bila sam skroz mokra. Tako da, recimo tada. Sa kim se družiš sa estrade? Generalno ne viđemo te tako da ispiješ kafe sa koleginicama. Pa slabo se družim sa ljudima sa estrade, zato što mi se prijateljstva generalno dešavaju prirodno i spontano, a ne iz neke. Kao, mi smo sad svi poznati pa moramo da se družimo. Kakve situacije? Koga sam upoznala i dopao mi se kroz posao, tu je, ali nemam baš nekih mnogo prijatelja. A ko je? Koga bi izdvojila? Dobra sam sa Anastasijom, dobra sam sa... Ja ne bih da nabrajam, sad ima dosta njih s kojima sam dobra. Reci nam, da li se plaši? Sa Sarom, naravno, sa Zoji, sa Vinom, sa... Ima ih dosta. A da li ti neka koleginica nekad podmetnula nogu tokom karijere? Više njih? Više, da, ali mislim... To ne može da se desi ukoliko ja to ne dozvolim. Ili kad ti je možda bacila crnu magiju? To ne, već ne mogu da znam stvarno, ali ne verujem u to, tako da... Bacanje crne magije bi im bilo vrlo uzavljeno. Da li ti je teško da nađeš partnera zbog posla kojim se baviš? Nije mi teško da nađem partnera, mislim da to nema veze s vezom, iskreno. Svi pričaju da kao pevačica me je teško, ok, jeste teško u ovom poslu, ali taj koji ne razume to i ne vidi tebe kao osobu, nije ni ne zaslužio da bude pored, tako da... Jesi li ti zaljubljena? Rekla sam da ne bih odgovorila na ta pitanja, kako će dosta. Lina, da li bi mogla da se dogodi, misliš da možda dođe do toga, da se dogodi neki estradni skandal, neprijateljstvo, da dođeš do nekim sukob ili to nije u skladu s tvojim prirodom? Pa ja generalno ne ulazim u sukobe dok mene neko ne napadne ili ne dira i jedino ako bi se to desilo, moglo bi dođe do toga, ali ja svakako ne bih to nikada javno radila, nego bih onako na svoj način. Kako bi rešila? Pa prvo bih rešila nekim razgovorom ukoliko je to moguće, ukoliko nije moguće. Onda... Iskoristila bi nokte da je raščupaš. Ne, onda bih... Onda tužba. Pa da, na primjer, ili neke svoje metodice. Kako gledaš na ovo što se desilo Milici Pavlović, Sanu Nikolić? Pa ne znam, mislim da je da to više medijska priča, da mislim da ni Ana Nikolić, ni Milica Pavlović... ja nisam ispratila to do kraja, ali koliko sam shvatila, jedna je pevala demo, druga je kupila pesmu. Da. I koliko sam pročitala, pesma je
demo je procureo, nije ga Ana pustila, nego je deo procureo, demo može da procuri jedino iz studija ili od ljudi koji su je šerovali kada su kao slušali, ona pošalje nekome da čuje, to je mogo bilo ko da bude, u stvari. Tako da ne mislim da je nijedna tu nešto kriva, Milica svakako nije kriva, Milica je žena kupila svoju pesmu, ima svoj fenomenalan album i svaki čas na tome. A Ana, koliko znam, samo peva pesmu na nastupima jer joj se dopada. Ali prerađen tekst. U svojoj verziji. Pa verovatno je navikla. Mislim, ja imam isto problem nekad. Ljudi, ja na svom nastupu pevam svoju pesmu i otpevam demo gde sam imala drugi tekst, tako da to je sigurna sam navika. Za koju pesmu si ti snimila demo verziju, a da ju je neko drugi otpevao? Je li bilo takvih? Za jednu. Nije bilo takvih. Za svaku koju sam prodala ili koju sam poklonila. Samo za takve. A Anđelina, čuo sam da ti se često udvaraju kolege. Da li je to istina? Ne. A da li bi nekada odustala od pevačke karijere zbog pisanja? Ne, zato što to ide jer nekako ide zajedno, ide jedno s drugim. Koliko ovo volim, toliko i ovo volim i od pevačke karijere neću stvarno nikad odustati. Samo ako baš nešto ne odlepim i ne odem na ostrovo. A šta može da se desi pa da odlepiš i da odeš? Pa ne znam, previše tih loših ljudi, loših namera, loših... Ono, ja volim da uživam u svom poslu. Ukoliko ne bih uživala u svom poslu, on bih presao. Čime bih voljela da ti se... A trudim se da svaki put radim u toj meri, da uživam i da mi bude lepo i da sve što radim, tako radim. I nastupe, i pesme, i ovo. Čime bih voljela da ti se bavi suprug budući? Čime god, samo neki od meni živ, zdravi, normalan. Baš nemam to kao da bih voljela. A šta bih voljela na pustu ostalo? Svoja dva psa i eventualno telefon, muža, da, koga nađem. Anđelina, nikada nisi pričala o svojoj porodici. Imaš li brata ili sestru? Imam stariju sestru, zove se Gala, predivna je, prelepa. Ličite li se? Jako ličimo, samo što ja kažem uvijek ona lepša. Čime se ona bavi? Ona se bavi psihologijom i HR je i sad je na jednoj pauzici posla i sam srećica. A tvoji roditelji, čime se oni bave? Jel to sad bit, mislim? Pa je dobro. Jel treba da odgovaram na ovo pitanje? Da, okej. Okay. Mislim, ne želim da pričam o svojoj porodici pretarano zato što je to moje i ja to čuvam. Dobro, hvala.